Realme 14T nudi 3 ključne karakteristike daleko iznad segmenta od 300 € kome pripada. U recenziji otkrivamo koje su i čime se to izdvaja u odnosu na konkurente. Realme 14T je najnoviji, ali i najpovoljniji model u okviru serije 14 koji predstavljamo. Po vrlo konkurentnoj ceni dobijate nekoliko ključnih karakteristika za mlađe korisnike koje se jasno izdvajaju. To su odličan ekran, veoma velika baterija uz najbolju otpornost kućišta koju možete da dobijete. Svi Realme telefoni u srednjem segmentu izgledaju veoma slično. Takav je slučaj sa modelom Realme 14T, pa dobijate standardan dizajn koji podrazumeva ravnolajsni ekran uz uobičajen raspored elemenata. Ali ovaj telefon krije dosta toga. Za početak stiže u boji koju do sada nismo videli. Ova ljubičasta je baš upadljiva i izvesno će se dopasti mlađim korisnicama. Pored nje je tu i klasična crna i jarko-zelena u nijansi koju smo već videli kod konkurencije. Ono što je zanimljivo je da telefon ima IP69, IP68 i IP66 sertifikate za otpornost na vodu i prašinu. To znači da ćete biti prilično obezbeđeni od oštećenja u praktično svim uslovima. Ne samo da možete da ga potopite bez bojazni, već telefon može da vam upadne u vrelu vodu, recimo dok kuvate kafu, nikad se ne zna. Sem toga, kamere su smeštene na pravougaonom ostrvu, a oko ravnog ekrana je crni okvir koji mi se nije previše dopao i Realme bi već mogao da razmišlja o promeni tog donekle vremešnog rešenja. Zvučnici su stereo, tu je hibridni slot za SIM karticu, a u kutiji se dobija i futrola. Ona je sada beličasta, neprovidna i verujemo da će izgledati dobro i posle više meseci korišćenja. Priključak za slušalice od 3,5 mm nije tu. Interesantno je da se i ovde kao na jačem Realme 14 modelu nalazi ovaj LED prsten, samo što će on imati ulogu blica i ovde ne služi za notifikacije. U ruci telefon deluje kvalitetno, čvrsto, ali ne previše glomazno, pa neće biti neprijatan čak ni mlađim korisnicima, kao ni onima sa manjim šakama. Sa prednje strane je ekran dijagonale 6,67 inča sa 92,7% u odnosu na kućište. U pitanju je AMOLED ekran FHD plus rezoluciju, što je postao standard za srednju klasu. Ali, ono što ovaj model izdvaja je brzina osvežavanja od 120 Hz i osvetljenje od 2100 nita, što je jako dobro. Ekran daje veoma dobru, svetlu sliku, žive boje i visoku oštrinu. Realme čak tvrdi da je ovo najsvetliji AMOLED ekran u ovom segmentu i zaista, u realnom korišćenju je veoma prijatan za rad sa odličnom vidljivošću, čak i uz direktnu sunčevu svetlost. Tu je osnovni set opcija za zaštitu očiju, ali nisam pronašao podatak o PVM zatamnjivanju u slabom osvetljenju. Skener otiska prsta je ispod ekrana i radio je nekada dobro, ali nekada je uporno odbijao da očita prst. Posle duplog snimanja istog prsta je bilo bolje, ali i pored toga bilo je situacija kada sam morao da jednostavno ukucam šifru iz nekog razloga. Tu su i jaki stereo zvučnici, pa će ugođaj multimedijalnih sadržaja biti vrlo dobar. Realme je telefon opremio i mogućnošću dodatnog pojačavanja zvuka do 300% i navodi da vam neće trebati eksterni zvučnici. To je svakako malo prenaglašena tvrdnja, ali zvučnik zaista jeste glasan, iako bi bilo bolje da ima nešto više basa. Fokus ovog telefona nije na kameri, ali je Realme tu odradio dobar posao i to ovoga puta sa 2 kamere na zadnjoj strani. Tu je pre svega OmniVision senzor od 50 megapiksela, ne previše velike površine od 1/2,88 inča. Žižna daljina objektiva je 27 mm, što je više od uobičajenih 23 na većini modela i to je dobra odluka zato što veća žižna daljina daje lepše, prirodnije kadrove bez jako izražene perspektive. Otvor blende objektiva je f1.8 i kamera nema optičku stabilizaciju. Pored glavne kamere tu je i monohromatski senzor od 2 megapiksela. Njegova uloga je pre svega da odredi dubinu kadra kod portretskih snimaka, a trebalo bi bar u nekoj teoriji da pomogne i kod snimanja kadrova u uslovima slabijeg osvetljenja, ali ne znam da li Realme algoritmi to zaista i rade. Selfie kamera od 16 megapiksela. Uz prirodno dnevno svetlo, glavna kamera će bez problema praviti lepe kadrove sa jakim bojama i dobrim kontrastom. Sve je malo pojačano, pa će snimci izgledati atraktivno na društvenim mrežama. Realme će u odnosu na cenovne konkurente iz ove klase dati jače boje i kontrast, ali su to kompenzovali nešto hladnijim tonom. Detalje će biti, ali ne može se tu očekivati previše oštrine od relativno malog senzora i pratećeg objektiva. Noćni snimci su solidni, ali uz povećan šum. Ipak, nema razlivanja svetla, tako da će uz dužu ekspoziciju moći da se naprave lepi kadrovi. Noćni režim će dati svetlije snimke, ali kada ih povećate vidjet će se agresivnije podešavanje ISO vrednosti, odnosno značajno više šuma.
Deluje kao da ovde kamera povezuje do 9 piksela u jedan kako bi skupila više svetla. Svakako je ključno da kod slabijeg svetla držite jako stabilno telefon, pogotovo zato što nema optičke stabilizacije, pa će se i manje pomeranje odraziti na oštrinu. Selfie kamera sasvim dobro odrađuje posao pri dobrom osvetljenju uz prirodne boje i dobru oštrinu, i ona će uz veštačko svetlo povećati šum i sve će otići malo u žutu nijansu. Tu je i ulični režim sa dodatnim filterima koje Realme i dalje forsira, iako nisam siguran da ga mnogo korisnika zaista i upotrebljava. Portreti su dobri, daju dobre nijanse kože, ali će ponekada previše sve obrađivati, od zamućivanja pozadine pa do pojačavanja boja, što ume da daje neprirodne rezultate. Lepi su to kadrovi za deljenje slika, ali opet ako volite prirodne fotografije, ovaj režim bi mogao da zasmeta. Podržano je snimanje i u punoj rezoluciji od 50 megapiksela, a tu je i movie režim. Zanimljivo je da nema režima za podvodnu fotografiju kao na jačem modelu Realme 14 koji ima isti nivo zaštite. Video snimci su dosta dobri, ali da biste izvukli najviše iz telefona, veoma je važno da držite telefon stabilno, a idealno je na stavku. Bez stabilizacije svako pomeranje poput hodanja će se videti posebno naglašeno i takve situacije bi trebalo izbaciti. Podržani su i neki AI dodaci poput brisanja ljudi iz kadra ili izoštravanja mutnih snimaka i sve to radi odlično. Sve u svemu, ovo je tipična Realme kamera sa sposobnom fotoaplikacijom koja će izvući maksimum iz jednog, ali vrlo solidnog senzora glavne kamere. Uz pomoć njega ćete dobiti kvalitetne i atraktivne kadrove, što će biti dovoljno velikom procentu korisnika. Realme 14T pokreće MediaTek Dimensity 6300 procesor sa 8 jezgara do 2,4 GHz, urađeno u 6 nanometarskom procesu. Grafički procesor je mali G57. Chipset ostvaruje 460.000 na Antutu testu, što je svakako niži rezultat među ovogodišnjim modelima i skoro duplo manje nego što može model Realme 14 koji skuplji samo 5.000 dinara, tako da je to donekle neobičan izbor procesora, odnosno ukazuje da je skuplji model bolja kupovina. Ipak, ostale operacije su dosta efikasne, pa je telefon ostavio prijatan subjektivni utisak, svakako brži od ostalih modela ovog segmenta. Za to je zaslužna i memorija, odnosno 6 GB DDR4 RAM-a uz 256 GB za skladištenje. Telefon je standardne zadatke završavao sasvim pristojno, bez nekog velikog kašnjenja kod otvaranja aplikacija ili tranzicija. Čak ni tokom igranja performanse nisu padale, a uz niže podešavanja sa 60 ili ponekad 30 frame-ova u sekundi, manje više sve je funkcionisalo ok, iako nešto sporije. Sve o svemu, MediaTek procesori u poslednje vreme ostavljaju baš dobar utisak, a Realme kaže da je tome doprineo i veliki vapor chamber površine 1700 mm2 uz 9 slojeva sistema za hlađenje. Nisam siguran kako to izgleda unutra, ali telefon je ostao prijatno mlak tokom igara. Realme 14 ima veliku bateriju kapaciteta 6000 mAh i pored toga što je tanji od 8 mm. Predviđeno je punjenje od 45 W, a punjač više ne stiže u kompletu. U praksi dobijate 2 cela dana nešto intenzivnije korišćenje i to je jako dobro. I pored baterije velikog kapaciteta, do 100% ćete stići za nešto više od sat vremena. Operativni sistem je Realme UI 6.0 zasnovan na Android 15. Sve deluje fino doterano i poslednje godine su jako napredovali na softverskom planu. Nemam proveren podatak o unapređenjima, ali to je verovatno svega 2 godine. Trebalo bi napomenuti da je Realme telefon opremio i nešto većim antenama koje će unaprediti prijem i Wi-Fi i mobilne mreže. Nisam bio siguran kako da to testiram u praksi, ali za primer, Wi-Fi router mi je bio u zgradi na 5. spratu, a Realme je uspeo da se okači na njega sa ulice, što ni sa jednim drugim telefonom nisam uspeo da uradim. I sve to su karakteristike koje ove modele izdvajaju u veoma jakoj konkurenciji srednje klase. Odličan AMOLED ekran, jaki zvučnici i izuzetna otpornost kućišta uz veliku bateriju, LED dizajn i prijatno radno iskustvo su ono što ga izdvaja iz mase. Realme 14T se u Srbiji prodaje po ceni od 34.999 dinara, a uz popust po specijalnoj ceni od 29.999 dinara.